Dobar dan i dobrodošli u gastronomski vodič i dobrodošli u Alasku barku koja se nalazi u sklopu Ribarskog ostrva. I danas ćemo za vas, predložiti šta možete kuvati danas ili sutra, a to je takođe jedno jelo koje ćete moći da jedete i u Alaskoj barci, je li tako? Vladimir Bajić, pored mene, kuvar, i on će da nam kaže šta ćemo kuvati i šta nam je potrebno za ovo jelo. Danas ćemo da kuvamo za vas sote stroganov. To je čuveno ukrajinsko jelo. Dobilo je naziv po tome što je porodica Stroganov koja je tamo postojala imala zadatak da na Kraljevom dvoru napravi jedno jelo koje će biti nesvakidašnje. Tako da je njihov kuvar odlučio da napravi ovo jelo koje ćemo mi da pravimo, a potrebne namirnice za to su šampinjoni, kiseli krastavci, pirinač, biftek, tu imamo neutralnu pavlaku, imamo fond od goveđeg mesa, zatim senfuk, ostali začini poput bibera, luka i pečenog lista. Kako počinjemo pripremu? Evo ovako. Stavit ćemo tigan da se odgreva. Može i ovaj, će nam trebati sve. Dok seckam, uzet ću luk. Sad počinjemo da pravimo. Prvo ćemo da iseckamo luk, sitnije. I njega ćemo stavimo da se dinsta dok ne pripremimo ostatak namirnica. Stavit ćemo malo maslinovog ulja. I odmah ovo dodajemo. Zatim ćemo tu da dodamo i šampinjone. Mogu slobodno malo krupnije biti isečeni. Lepše izgleda dok se priprema i servira. Koliko je bitno imati, recimo, dobar nož da bismo brzo iseckali? Mnogo bitno, da. Jer nijedan kuvar ne voli da radi sa tupim nožem. To je više nego bitno. Najgore je to kad uzmete neku namirnicu da sečete, a ono se valja ispod noža. Kisele krastavce možemo krupnije malo iseći, znači na pola, pa na sitne šajbnice i njih isto dodajemo. To je neka osnova za sote, još malo ćemo ulja. Dodat ćemo malo goveđeg fonda. Znači dok se dinsta na laganoj vatri, uzet ćemo komad bifteka i iseći ćemo ga na malo deblje trakice. Inače, ovo jelo je dosta jednostavno da se napravi, zato što sam biftek je toliko lep i toliko se brzo termički obrađuje da nema potrebe kuvati ga nekoliko sati ili neko duže vreme. Koliko nam otprilike vremena treba da spremimo Pa ovo jelo? on može i sirov da se jede u suštini, ali mi ga nećemo sirovim pripremati, ali ovako kad se sitno iseče, par minuta se to polako, ponovno ćemo vratiti na jaču vatru, da se on isto malo dopeče. Dodat ćemo jednu kašikicu senfa. Malo soli. Malo bibera. Koje? Malo ćemo pomešati da se sve to sjedini. Još malo da se uprži biftek, pa ćemo dolijemo još fonda, da se sve lepo ukuva. A fond je, da objasnimo, u stvari goveđa supa. U suštini da, goveđa supa. To je, može da bude pileći fond, može fond od povrća, može goveđi fond.
Sve se to priprema na isti način. Evo, nalićemo ostatak. Znači, kako se stavlja redovno domaćinski kući supa, tako i mi ovde isto to radimo. Znači, možete ovo da pravite kod kuće. Tako. Ako nemate fond kao što mi imamo, možete da uzmete kockicu, jednostavno gotove već neke supe goveđe pileće, da razmutite u vodi i da nalijete sa tim. Evo, stavit ćemo da to malo kuva. Prethodno sam pripremio povrće seckan i žilijen, znači mešane babule paprike, zelena, žuta, crvena, zatim imamo tu malo šargarepe, malo praziluka, sve ćemo da isečemo na sitnije kockice i to ćemo malo da prodinstamo. To će nam ići kao prilog uz pirinač koji se redovno servira. Znači ovo je sitno seckano povrće, tako da iza njega je potrebno kratko vreme pripreme. Ja ću sada da pređem s ove strane da ti manje smetam. Sote lepo krčka. Sad ćemo da dolijemo i neutralne paprike. Ne mnogo. Nema potrebe za mnogo, da dobije lepšu boju i da se lepše ukuva i na kraju izgusne, kakav on sam treba i da bude. Neko on polako ukuvava, povrće se dinsta i skoro smo pri kraju pripreme našeg sotea. Evo, sote je skoro gotov. Povrće ćemo malo da začinimo isto sa biberom i solju. I servirat ćemo pirinač koji smo prethodno prokuvali samo u vodi i procedili ga. Jednostavan način kuvanja. Jednostavno i brzo. Nego šta. Ajde da vidimo sada dekoraciju. Da. Sad ćemo i ostatak povrća da serviramo. Sad ćemo da serviramo sote. Ima raznih načina serviranja. Recimo da stavimo kuglu pirinča na sredinu tanjira, a sote oko njega. Ali mi smo odlučili ovako. Pustit ćemo malo svežeg pečenog lista preko pirinča i znači naše jednostavno i brzo jelo, sote stroganov, restoran Alavske barke je gotovo. Prijetno. Prijetno. Hvala vam. I evo na samom kraju, šef kuhinje može da nam kaže možda nešto o ovom jelu, koliko je ono popularno recimo ovde kod vas u Alavskoj barci? Pa to jelo je jako popularno, u suštini to je sote stroganov koji je većinom klasično jelo, mi ga pospravljamo na sljedeći način da udinstamo malo luka, kiseli krastavaca, šampinjona, naravno biftek i tu je pirinač koji je obogaćen sa svežim povrćem, blagodinstan na buteru. To jelo mi trenutno, odnosno nemamo u a la kartu, u našoj karti standardno, ali je ponuđeno u meniju za ukoliko imate neku grupu, neki domjenak, svadbu ili možete ovdje izabrati jedno od tih jela, naravno. Da, vrlo je interesantno i naravno svi oni koji možda imaju neke nedoumice ili pitanja mogu prvo da dođu ovdje da probaju, a naravno onda i da se raspitaju. Apsolutno, naravno. Biće nam zadovoljstvo svakako. Probat ćemo i mi, prijetno.